U postupku realizacije projekta oko nabavki specijalnih pumpi za odvođenje vode i prateće automatike i opreme za Kozlaračku ulicu u naselju Barije, prošle nedelje potpisan je ugovor sa firmom Jedinstvo iz Sevojna. Pumpe su namenjene ispumpavanju kišnice koja pravi velike probleme meštanima Kozlaračke ulice, čiji podromi tokom jakih kiša neretko bivaju poplavljeni. Kapacitet kanalizacione mreže je mali, a domaćinstvo u ovom delu grada nalaze se ispod kote kanalizacije. Prema rečima Zorana Nikolića, direktora javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, izvođač radova biće uveden u posao u sredu 12. novembra, a radovi će trajati 60 dana. Posao na tenderu je dobilo Jedinstvo iz Sevojna, a vrednost čitavog posla je 60.000 evra. U sredu 12. će praktično izvođač radova biti uveden u posao i od tog trenutka teče rok za završetak radova, taj rok je 60 dana. Prema ranim planovima radovi su trebali da počnu u oktobru, ali se čeka odgovor resornog ministarstva. Kako objašnjava Nikolić, proces nabavke pumpi trajao je predugo zbog složenosti same procedure, jer se projekat realizuje preko programa Nemačke razvojne banke KfW. On predviđa kupovinu dve nove pumpe, kompletnu automatiku i elektroniku, alternativno snabdevanje energijom, tako da se nadam da ćemo imati jedan pouzdan sistem i da ćemo konačno rešiti problem Barija, odnosno kada imamo više atmosferskih padavina nego što je to možda normalno. Tamo nastaju problemi, plave se kuće, svi koji žive tamo imaju, kažem, mnogo problema. Ja se nadam sa završetkom ovog projekta da ćemo taj problem rešiti napokon. Jedan od projekata u okviru programa Nemačke razvojne banke i javnog preduzeća Vodovod i kanalizacije je i rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, sa čijom realizacijom bi se izbjegle neželjene situacije sa vodom za piće. Drugi značajan posao u okviru ovog programa odnosi se na zamenu azbestnih vodovodnih cevi na području grada, kao i rješavanje višegodišnjeg problema zamućenja vode sa izvorišta Krupac.